I da ste ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Minecraft preživljavanja. Tu smo opet s Bokišom i nastavljamo tačno tamo gdje smo stali. Prošlo minut. Jeste, prošlo minut. O, kad bi našli još dijamant. No. Koliko ja nalazim ovdje zlata? Zlato ovdje nije ni bitno. Realno. Jel imaš to onaj bookshop? Buk? Ne to. Nema kakvog buka. Mislim, nema lupa, ali treba nam za... Još metala? To. Stavi u pećnicu, ja mislim da je iza tebe. Stavio Ja sam sam bio. otišao. Mnogo da... Ne znam zašto kopam ovdje. Ugaj, brate. Redstone. Mene baš ne bi ovaj... šljunak. Ovi što sam došla s druge strane. Gdje si? Kako me vidite? Ovo je post. Uzmi sad. Jo, kako me nerviraju. Uš. Vidi, još ih ima. Eto, uzeo sam blok da je... Evo ga još jedan, gledaj sad ovo. Brate, šta je ovo? Još irona. Još iron. A u mene neće ništa. Mene samo emerald i... Šta? Odjednom sam našao 12 iron. Au. No, moguće beži. Šta je ovo? U sljedećoj epizodi ćemo da idemo u Nether. Da, u sljedećoj epizodi idemo u Nether. Mi ćemo se nakopamo ovdje. Sad ću ja da iskočim ovaj iron. Koliko imam 11? Dobro, što ću da smo našli. Znači još ova 4 imam, vjerovatno 11. Nisam vidio koliko imam u prestu. Diamant. Diamanti! Dođi vamo da ih kopaš. Au, brate. Eto, od sad više ne dolazim kod tebe da ne bi še kopao dijamant.
Levo, levo. Silverfish. Pa šta mene udaraš? Vidi još, vidi Šta? još. I sad stani, stani. Evo ga. Nema više. Diamondi. Jes bre. Daj meni. Samo 3. Ima još, ima još. Ima još. Koliko si našao? Nije se svim. Čekaj me još. Nema. 4. A, kad bi našli više. A sad ti dolaziš kod mene kad majnam. A sad gdje je onaj runik? Evo. Nisu. Kako sam tamo? Stavimo. A, samo 4. Anvil mogu da napravim. Može. Mogu. Napravi. Anvil napravim. Još koliko irona imaš? Jo, kad bi našli sada jabuku iz drveta, možemo napravimo zlatno. Imamo... Imamo zlata na bacanje. Da. Imam ja... Koliko imaš zlata? Tek će se... 7. Ja imam kod sebe 12. Taman 2. Vidimo šta nam sve treba za zlatno ale. Samo zlatna jabuka i 8 komada okolo. Kakav bug. Što? Ne vidim ruku. To jest mač. Možda se isključio onaj djelo. Kupamo to zla. To. Zla. Evo ti još. Treba mi hrana. Prokleti dirt. Šta si našao? Ugalj. Šta je ovo? Alo? Čekaj, ne. A ti si stvorio. Ne. Čekaj. Nizi. Treba te ruku. Ma imamo vodu kako hoćeš tamo. Ajde više. Koliko stiglo? Da se speče još 13. Je. Vidiš šta ima? Šta imaš? Anvil. Nemoj tu da ga stavljaš. Daj meni Anvil da idem da ga vratim kući. Ajde. Čekaj, ti tu stavim ruda. Skoj se. Imam 8. Daj mi, daj. I kući ja mislim još 7 komada, ne znam. Daj mi. Daj mi.
Pa daj mi. Evo ti. Pa nemam. Tako. Idemo da vratimo ovo i da završimo epizodu. I kad se vratimo gore, čekat će vas Nether. Jesam skroz. Ono ti ga još redstone. Ja sam se izgubio. Evo. Gdje je put nazad? Offside. Tako je bre, Maš Ilić. Mada offside. Evo put. Olo! Pauk jaše. To jest skeleton jaše pauk. Pauk jaše skeletona. Ovdje. Gdje si odletio? Šta mi sad? A, evo ga. Evo ga. Što mi dotrpao? Pa niste zatrpao. Evo ga dole zvamo. Ja sam stigao. Pa vidi ove baklje što su ostale onaj put kad sam ti stavljao na zid. Dok ti smiješ da ostaneš? Motor. Euč. Šta imaš na ovom putu? Nemam pojma, neko sranje. Dep Strider rodiš. Nemam. Koliko sad dijamanta imamo? 15 komada. 14 zlata. I ovo jedno. Imamo 9 redstone blokova. Imaš jabuku možda? Gdje bre ima? Nemaš. Treba mi... Šta ti treba? Imaš lapis? Ne. Možda imam jedan, ne znam. Jedan imaš. I joj, šta su našli? Jel imaš... Da ti imam anvil? Evo, kod mene je mislim. Daj mi. Ček, tražim jabuku. Vidiš šta imam? Šta imaš? Vidiš ovo? Vidiš ovo? Wow, to sve moje. Jedan je šta moj, si ti? jedan je tvoj. Daj anvil stavi. Pored table. Ma, čekaj. Neću tu okolo ću stavim knjige. Pa dobro, samo stavi posljednjim drugo. Ma, evo ti ovdje. Šta će ti to? Vidiš šta imam ono? Šta? Cramp Efficiency 2. To je moj. Efficiency 1 je tvoj, Efficiency 1 je moj. Ali da, jel imaš hranu? Nemam. Nemam. Evo je koka. Imam rotan flash. Jabuka, jes.
Dobro ljudi, to je to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj.